Halo, nova sezona, ljudi, stigla, novi ja, šalim se, ja sam isti, a gledajte da se novi odradate, jebote. Moro da brim, dobio sam ćebe, ljudi, da mi bude toplo u ovoj novoj sezoni jer mi ne radi kamin, vidi da se rouda sve vreme, neće da krene, ne znam zašto, ali ono što znam jeste, ljudi, da je došla nova sezona, sezona 14, League of Legends, ovo je prvi game koji igram, tako da odmah ulazimo u taj game, igra se Nidalee. Znate koja je priča, pa da vidimo šta ću to da uradim u prvom gameu i kako ćemo početi ova godina s obzirom na ponovo debel igra profi. Hello, evo nas vidi u prvom gameu. Znači, odlučio sam ovu sezonu započnem tako što ću zapravo igrati offstream prvi game. Znači, nema streama za sam početak sezona, mislim, bit će. Vi sad gledate ovo, stream će biti oko 9, gdje ćemo da grindamo full, da tryhardamo i grindamo, ali prvi game igramo off stream, gdje će debeli da da sve od sebe da odigra. Kao što znate, brda promjena. Promjenjen je top lane, promjenjen je deo oko mid lane, promjenjen je naravno i Baron Pit. To se dalje menja kroz mapu i naravno promjenjen je bot lane. Tako da, pored promjena svih koji imate na mapi, imate i promjene sa itemima. Nema više mitik itema i svega toga. Tako da, viće zezanje. Ja mislim da je Nidalee fucking broken, by the way. Što ćemo da vidimo kroz game, ali ono najbitnije, bacite taj like. Subscribe-ite se posnete Dejmera jer kreću konačno daily klipovi, kreći Jungle A2Z i svašta nešto. Čekali smo početak nove sezone, čekali smo The Rising of B5 što ćete vidjeti uskoro, tako da idemo jako. Samo jako. Ono što se većinom ljudi nije promijenilo jeste zapravo clear i šta radite, kako radite, gdje radite, tako da mi radimo lagani red buffić. Možda čak možemo i da bacimo neki invade. Ništa lakše, ništa jače. Mislim da ću samo čistiti full ka bot lane-u. S obzirom smo malo sam slabije krenuo ovaj clear, a? Ali bitno ljudi da je krenula nova sezona, vi ne znate koliko sam ja uzbuđen. Činjenica se ponovo vraćam, igram profi. Da se pakujemo, da osvajamo taj IBL ponovo, boomer sa 27 godina, spreman da ga hapsi ponovo, znači, ne možete verovati. Koliko sam f***ing uzbuđen. Koliko je čudno zapravo nova mapa, ljudi, sa svime što trebate da se kređete, baš je drugačije. Svaki put kada zapravo priđem, s obzirom da igram na PB, sam igrao, znači nije na PB, nego tournament realm accountu, sam već igrao, i ovaj, bukvalno mi je previše čudno. Vidite koliko je midi. Znači treba gankovati, brate, ono, sa druge planete. Ali ja sam lagano pogodio to. Naš bratić je istrovovo. Možemo mi i njega, možda da tučemo. Nikad lakše, nikad jače, lagani first blood za novu sezonu, bre. Znate koliko ću ja tryhardam ovu sezonu, vi niste svesni. I koliko dobrih stvari se dešava, koliko promjena, ne samo ljudi ovi kako se zove na Summoner's Rift, iako je Summoner's Rift najbitniji, nego se dešava mnogo promjena u mom životu. Po prvi put ću imati, aj tako da se izrazim, radno mjesto. Radno mjesto što ćete saznati za par dana, ali ajde vi da dobijemo prvo ovaj game. S obzirom da Lee Sin je generalno dobar, pogotovo sa novim Titanicom, mislim da ima jako dobar bilo pet, jer može da ide tijemat prvi item. Nidalee mi se čini busted. Ridgewane mi nekako deluje mnogo broken. Brzi se na mapi, želite da clearate što više džunglu. Ja ne bi čak ni gankovao ovdje top. Ne bi ni rizikovao. Mada očistit ću ovo pa ću da vidim šta radi ovaj. Znam da nema stun sad. Ne ide ovako glupo da se reseta. Da! Ja sam samo doktor. Samo sam najbolji igrač na svetu, bajo! Nande, bajo, ima da budemo ove sezone, ljudi. Ako ne budem hitovo challenger, samo su jedan subscribe. I, ajde vidite ovo. Ovo su ove nova sranje koje se spomenuli u early game. Malo su retardirana, malo više. Ali ja ću sad usput samo da prođem i da... Možda mogu da uzmem i više, a? Pa dobro, što, brzo sam ih ubio kao Nidalee. Zapravo ja mislim da je Nidalee busted ove sezone, ali bez zajebavanja, ljudi. Ta mala govna zapravo daju da vi bolje siđate kule. A i Nidalee sama po sebi želi da siđa kule, ovaj, kako se zove, u većini team kompova. Ja baš mislim da će Nidalee da bude broken sad na početku sezone. Što znači da će debeli da se climba, ali moramo da krenemo da igramo i normalnije heroje malo. S obzirom da ono, nova sezonica, ono. Oni su uzeli prvog zmaja, to je skroz okej, ja power farmam dalje. Ono momenta kad uzmem Ridgewane, moj clear postaje nenormalno broken. Ja već sad imam ono 2 kila, super sam setupovan, mislim da ću ovaj game baš da prehapsim. Loše bacam ove spirove, iskreno da vam kažem. Ali zato, hapsilica Jones. Beži, burazer. Beži, burazerč. Okej. Mi vejstamo vreme, ja su brda.
Još sad ako ga ovdje nabodim sa spirom možda mogu i da gubim. Aha, nije retardiran. Ali zato možda možemo mid. Jer će to da bude 4-0 da brim. Da li imam dovoljno? Au, ja trolam. Ubiću ga, ali ću umreti ja. Trolam! Trebalo je bolje samo da flasham, da sad čekam da mu flasham stan. Da li mogu da uzmem ovo zapravo? Ovo je isto busted item, ali hoću da idem na Lich Bane. Malo su promijenili kostove, tako da... Sad, ako se ja ne varam sa ovim paricama, ne mogu ništa pametno da kupim. Imamo ona tri mala sranja. Ja sa Lich Bane-om čistim nevjerojatno brzo. Janina rotacija na ta nova sranja koja se spawnuje za 5 sekundi, uzmemo sva 6. Mi ćemo moći bez problema da igramo 1-3-1 i da tučemo kura onako da ih shotamo. Samo jako bitno da uzmemo sve. Da, zapravo Nidali, ja se ne zajebavam ljudi, ja mislim da će Nidali da bude jedan od najjačih heroja. Okej, imamo svih 6, što znači da mi tučemo kuru brzinom svetlosti. Da imamo sad ovih 6 koliko zapravo znače. Ja sam ga pustio da me pogodi ako će da ide na mene. Ja sa Lich Bane-om njega dovoljno pokam. Sad s obzirom da imamo sva 6 ova. Meni je okej da ja smanjim koliko farmam. I da samo zapravo siđamo botrin i da uzmemo celu kuru sad. Jer mi shotamo sad taver, ja mislim. Ma da. Još da sam pogodio ovog. Po meni je ovo bomba. Ostavio sam ih skroz na botrinu. Njima mora da dođe Xerat, inače su rip. Ovaj, idemo ovako, brate, pravom nabacimo neki spirić. Dakle, Yasuo ovde. Okej. Ovo je Yasuo sam pa game. Dakle, Yasuo, brate, ovde. Da je Xerat, ne bi mogli ništa, ba jo. Ali, odakle, mrtvi Yasuo, još rečan će mene da invade ovde, ja mislim sad. Okej, možeš da se flashaš da ga ubiješ. Ajde njega, ajde njega. Dobro, uzet ćemo im celu džunglu ovde za ovo, šta znam. Ja sam mnogo nafilovan ljudi, ali moj team malo ne postoji koliko ja vidim. I nismo nikako takli mid kuru, to mi je mnogo krivo u long game. Ali opet kažem, protiv Xerata sa ovih 6 malih govana što nam pomažu da uzimamo kuru, uzeli smo top kuru celu. Ma da, ovo je zapravo mnogo dobro za nas. Jax je uzao svih 5 plitova, mi ćemo da otvorimo zapravo botnit kuru. Bacite taj like ako niste dalje, da se podrži jako nova sezona, a? Kako sam ja skočio tako retardirano? Znam se da me ubio. I imamo dovoljno prešara, sad igramo komedi. Inače, stopwatch sad više ne postoji kao stopwatch. Postoji unutar Seeker iz Armgarda, tako da imamo trenutno stopwatch. Znaš mi se ne sviđa što nigde ništa ne kontestamo. Iako ja kontestam nekako sam. Da, bukvalno moj tim kasni svuda po jedno 20 sekundi. Ali no, bez prnje. Mislim sam mogao da one shotam ovog. Okej. Ti si uzal krabu, ja sam uzal tebe, bajo. Okej, on je misovo. Haha! On je misovo! Kaka manijak! Shotaj ga. Okej, imamo i njega. Samo jedan basic. Najso! Možemo otvoriti mid kuru, a? Ma da. Ne, ja sam baš prefidovan ljudi ovaj game. Kakav lagani full focus od mladog double aima za početak nove sezone. Napišite u komentarima da li mislite da ću ući u challenger ove sezone. To je jako bitno pitanje.
Znači ja mislim da ću baš onako da posvetim ceo svoj život tome da postanem ponovo mnogo dobar u ovoj igrici, da mu osvojimo i bijeli sve. Ali me zanima da li verujete da će Deberi zapravo da ponovo uđe u Challenger. Ovaj item mislim da je previše broken. Kaže, dealing 35% of champion's maximum health within 2.5 seconds, a prize screw, a to je nakon 2 sekunde od kada udariš, uradi još 330 damage. Baš je busted. Znači ja kad nabodem nekoga sa spirom, a spirom uradi preko 35% HP-a, ja malo te ne one-shotam tog lika. Sam one-shotam i ovako. Ene razlika, ako se ja ne varam, sad malo sam više squishy kao Nidalee. Nijedan skoro item mi ne daje HP, ali zato mislim da imam mnogo više damage-a. Dobro, majmune. Okej, okay, Lissin. E, Rampage! Možeš i njega, bajo. Ka meni dođi na healić, idemo run, baron, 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 ba! Ajmo na barono! Joj, sad je baron skroz drugačije, gledajte ovo. Gledajte kakav je baron, jebote. No, baš je moćan, sad kada radiš barona, baš se osjećaš nekako ono. Šta pingate? Što se ne bijemo? Jack Sprite puša, dobro, mi treba da ih jurimo. Ej! Nije mi se bacila za zonju. Ha! Samo on dustao brat da me gađa. Dobro, ja sam malo prišao, onda na kraju da umrem. Ali, brat je samo odustao u jednom momentu da me gađe kad je shvatio da imam skriptu, bajo. Haha! Brat je samo odustao, rekao, ja neću ga gađam više. Nije mi se bacila zonja, ne znam zašto odmah. Trebalo je odmah posle kika da mi se baci zonja i čekao sam bukvalno ono... I vidio sam da samo se ne dešava zonja. Ali što ja ovog Jacksa nisam vidio u ovom gameu. Koliko mi je item? 100 golda. Ne, nisu valjda predali, ne, ali kakav game! GG! Uhuuu! Tebra, ako ovako krene sezona, znači da će sezona biti ludilo mozga. Moramo da vidimo damage run u ovom gameu, s obzirom da mislim da sam baš prehapsio sa damage-om. Mislim da sam baš prehapsio sa damage-om. A nisam uradio toliko baš damage-a. Dobro je Serat uradio više. Bio je kinda clean game što se tiče malo više farmovanja, malo više rotacija. Ali to bi, ljudi, bilo to za ovaj game. Nadam se da ste uživali u njemu. Uživajte u novoj sezoni i zabavljajte se igrajući League of Legends. Obavezno bacite like, subscribe-ite se, postanete deo Imera i dođite na stream da se družimo, jer Deberi će da grinda mnogo, mnogo, mnogo jako nadje da će da uđe u Challenger odmah na početku sezone. Tako da, eto, ljudi, to je bilo to. Mi se gledamo u sljedećem klipu, do tada. Ćao!